Dobro jutro. Juče smo imali, radili sa centrima i pokazao sam jedan određen broj vežbi. Normalno da ih ima mnogo više, ali sam juče zaboravio, mislim, jednu vrlo bitnu, a to je, rekli smo da visoki igrač, on treba da blokira, da parira šut, da udari bananu. Ja nisam dao te vežbe. I zato ću sad samo brzo to da pokažem, pre ovih vežbi koje ćemo raditi sa 2, 3, 4 i 5 lopti, kad kažem 5 lopti, ne jedan igrač, nego 2 igrača kontrolišu 5 lopti. Dribling sa 3 lopte, sa 4 lopte 2 igrača, dodavanje trenera i oni vraćaju i tako dalje. To su vežbe koje sam ja izmišljao. Video sam ja tih vežbica sa 2 lopte i to nekog trenera koji radi recimo u jednoj drugoligaškoj ekipi u Litvani, vidim odlične vežbe radi, a to niko ne upotrebljava i onda kad sam to davao svojim igračima, gde sam radio, pa naravno Amerikanci to nikad nisu radili. Nikad nisu radili. Odlične su vežbe za decu pre svega, a i za ove igrače. I recimo, kad sam bio s Bošom u Asvelu, bio je Nikola Vujičić, ovaj centar Makabija, koji sad radi u Makabiju, i on se oduševljavao s tim vežbama i onda je tražio da ja posebno sa njim radim, nezavisno od treninga koji je Bošas radio sa ovih 10, tamo 12 igrača, ja sam radio s njim posebno te vežbe i kaže da je tu napredovalo strašno u tehnici, u snalažljivosti, u spretnosti, u percepciji. I zato radimo te vežbe. E sad, samo da ponovimo ono od juče sa ova 3 igrača, visoka, dođite ovamo. Dve vežbice ćemo da stavimo, iako to može da bude pre svega i sa više igrača, ako vi imate u grupnom treningu 6 visokih, svih 6 stavite i svi oni rade. Što više skače, to je bolje. Ovde ćemo sada samo 3. Prva vežba je da, recimo, udriblo je u reket njegov, Filip to radi, ajde, ti si tamo. Ja sam napadač, on je odbrana i Filip je odbrana. Ajde ti promeni da se vidi to, promeni u plavu. I Filip se gura sa njim za poziciju, ja sam ovde u situaciji da moram da izvučem neki šut protiv ovoga igrača i Filip ide da preko svog igrača meni lupi bananu. Guraju se, jako ga, guraj ga, šut! Iz drugog plana ide i skače. On, mora mnogo s njim da se radi za ovo, on nema baš najbolji tajming i nema baš onaj feeling, osjećaj da on baš lupi tu bananu. Malo pre sam video to u pripremi, ali sa 20-ak treninga on će to da radi ko bog. A ima dužinu ruku, može da spreči koš. Sad, ako ja šutnem, pa ona ima silanje, šut! I ona ima silaznu putanju, sudija može da svira faul. Zato on mora da bude tajming dok je lopta uzlaznoj putanju. Guraj se, guraj, šut! I on spreči koš. E sad, ja idem odavde. Evo, odavde je taj drugi njihov centar, četvorka, isto se guraš sa njim. Ajmo, možemo ga postavimo i gore, stalno menjamo pozicije. Guraj ga ti. Guraj. Idemo, šut! Sprečio čovjek koš. Šta ovo daje? Psihološki našoj ekipi. Ovaj je ja, koji sam šutirao i popio ovakvu bananu, ja sam gotov do kraja utakmice. Naše igrače diže. To je nešto što menja utakmicu. I to sam video više puta, takva jedna banana promeni tok utakmice. Gubimo 7-8 razlike, ne možemo ništa, i odjedanput on lupi ovakvu bananu, probudi se i publika i preokrene se utakmica. Idemo opet, guraj se. Šut! Tako. E, sad imamo vežbu koja je i kondiciona, a istovremeno i tehnička. Dve lopte, Danilo i Aleksa, imaju po jednu loptu, stanete na ovu debelu ovu, tu, tako, tu. Ti skačeš na obruč i kad ja kažem, prozovem jedno ime, ti ideš da ga pariraš, a vas dvojica ne izbacujete loptu. Skočiš kao ćeš da skok šuti, zadržiš je, a ti moraš da je blokiraš. Tehnika s ove strane, ovako, desna ruka, evo. Ako ja mu jako ovako govorim, sudija svira faul, šteta, čista banana, svira sudija faul. Drugo, skočim pa idem u napred, faul. Vertikalno u vis, ovo strana je drugčija, ovde je leva ruka. Leva, vertikalno u vis. Ajmo, skači. Aleksa! Obruč! Danilo!
Ja sam rekao da ne izbacujete loptu. Skoči gore i hoću da on ima osjećaj taj. Ne bez veze, samo da je pipka. Drugo, ruka ti je stalno ovako i sasvim gore, maksimalno. Vi mora skočite. Ili sad ti gore na penal, odakle šutiraš, a ti tamo paralelno stablo. I sad isto kako koga prozovem ide. Ovde može da bude, rekao sam, 5-6 igrača. Staviš Marka, Janka, poređaš i on ide, skače, ali mora pogodi ime. Mora, znači, ovde vežbamo sada spretnost, nalažljivost, skok. Sve moguće i tehniku tog blokiranja. Ajmo. Još, još, još. Danilo! Obruč. Još, još. Alesa! Obruč. Danilo! Aleksa! Brže! Danilo! Ovo je to! Aleksa! Danilo! Aleksa! Dobro. Oni slabo asistiraju, ne radi ni on najbolje, ali ovo, recimo, juče, 70% je radio odlično ovaj Filip. Ja sam čuo da je neko rekao za njega ono što ne igra dobro. Pa mora da mu se nađe kako će da igra dobro. Ovo ne smije da se ispusti. Ne može da nađeš ti na ulici negde. Mora s njim da se radi i to da se radi individualno i drugo mora i malo i da ojača, iako on uopšte nije slab. Pogledaj kako on telo ima. Ovo je telo, ovo je momčina. Skače odlično, duge ruke, dugi prsti. Šta više treba? Ali ponavljanja, ponavljanja, ponavljanja. I verovatno on ovde ima malo labilanje, promaši, pa promaši drugu, šta će trener, gubi utakmicu, on ga izmeni i on padne u depresiju, a moraš tamo da ga bodriš. Nema tu, to je tako i gotovo. Dobro, sad prelazimo na ovu temu današnju. Ovo je bilo ono od juče što sam dugovo, a eto još jedna mala, da pogledate malo za vežbanje. Idemo sada, šest igrača, ona dvojica što smo vežbali i još, ko misli da ima dobru tehniku, nek dođe ovam. Brže! E tako, svako ima svoju loptu. Daj mu loptu, evo ga, ovaj devetka nema. Ajmo. Kad dođu ovako mali klinci i sad ne znaju mnogo kao sa loptom, prvo ih staviš dole, sedneš ti dole, sedi, i ti sedi, i tako, gore jedan, tri, sednete dole, po jednu loptu imate. I ovu vežbu što smo mi radili, znači, ja kažem jedan, oni oko glave, dva oko struka, tri jedna noga, četiri druga noga, pet dve noge gore, malo iza stomak, trbušne mišiće, dva driblinga, spretnost ispod te dve noge i sedmi je pas. Šta treba gledati? Da taj pas kad ide, da se ne sudare lopte. Ako on u ovom momentu ima loptu u desnoj ruci kad je završio vežbu, a on ima u levoj, sudarit će se. Zato moram da gledam da ja njemu dam sada u desnu ruku. Ako imamo ovako, stani ti u desnu isto, onda je dobro, ja mu samo bacim u levu, on meni u levu i nastavljam. Vežbica koja može da se radi vrlo intenzivno, spretnost, osjećaj za loptu, rad prstiju i dobijanje samopouzdanja. Idemo, evo, gledajte prvo njih. Idemo, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, pas. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, pas. Ajmo sad svi. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, pas. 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 Ovo je... Kad smo počeli trening, oni su bili nezagrejani, ovo je i vrsta zagrevanja. Dobro, sad, dva driblinga napraviš ovako. Jedan ima dve lopte, ajmo s ove strane dve lopte. Jedan, dva, i sa dve ruke, u njegove dve ruke dodaš loptu. Gledaš, pošto ti je leva slabija, ona će da ode možda malo levo, desno, bit će niža ili viša od ove. Ovu će desno sigurno daš dobro. Ajmo, jedan, dva, pas. Jedan, dva, pas. Jedan, dva, pas. Jedan, dva, pas. Odlično. Odlično. Ne treba više. E sad, dodajemo malo teže. Opet, jedan, dva, desna iza leđa, leva iza leđa. Ovako sedeći, to je mnogo teže nego kad ti možda se rotiraš stojeći. I zato to i radimo sada. Posle kad bude on u ovom normalnom stavu, on će to vrlo lako da doda. A vežbajmo ga ovde da je sad teže. Taj pas. Ajmo, jedan, dva i pas. Jedna lopta, druga lopta. Evo vidiš,
To je normalno, ne možeš se sekiraš, to je normalno, to i veći igrači mnogo bacaju to tako. Idemo. Idemo. Znači što leva ruka je ovdje problem. Idemo. Ide. Eto, odmah može da se vidi. Ovaj dečko je najviše demonstrirao. Vjerovatno je tu on i vodeći igrač. Ovaj dečko ima neviđeno telo atletski. Može bilo koji sport da se bavi. Ali isto tehnički nije loš. I sad njih dvojica normalno da bolje rade od ove dvojice. To ne treba da ovu dvojicu to mora se ponavlja. Ne možeš to od jedan puta. Sad legnu na stomak. Pa naprave dva driblinga, pa opet u dve ruke njegove dve lopte istovremeno daš. Ajmo. Jedan, dva. E, šta ovdje odmah vidite? Rad leđni mišići, ponovo spretnost, rad prstiju, percepcija, kako će da odu loptu, osjećaj za loptu. I odmah se vidi ko ima prirodno malo jače mišiće, ko je istegnutiji, a ko ima problem u ovom pojasu leđnom, karličnom. Dobro, sad samo jednu loptu ostavi pored sebe, idemo brzih 10 dodavanja sa dve ruke, a digni gore leđnim mišićima, digni gore telo. Ide, ide, 10, 10, ide. Tap, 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 tap. Ajmo, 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 ajmo. Ajmo, dobro je, sasvim dobro. Ajmo sada na liniju, svi ovamo, ali svi imate dve lopte. Sad ste imali po jednu, sad mora svi dve. Idemo. Osnovna vežbica, lakša, pa ćemo poslije sve na teže da idemo. Levom rukom je guran po podu, kontrolišem vrhovima prstiju, desnom rukom driblam do centra. Od centra promenim ruku, desna dribla, leva dribla, desna kontroliše. Ajde. Ne gubi se kontakt sa ovom donjom loptom. Promeni. Dobro je, ovo su radili sa trenerom sigurno, ja odmah prepoznajem vežbe kako deca rade, ovo su radili i ovo je u redu. Idemo sada, lopta donja, jedna je lopta dole, nju kao u fudbalu kontrolišem nogama, vrhovima ne gubim kontakt, a ovu desnu polako pokušavam iza leđa da driblam, a ovu da kontrolišem ovdje, dve lopte, ovu ne gledam koju driblam, ovu gledam dole. Znači sad on kontroliše dve lopte, smeta mu ova dole, a on ovo pozadi obično radi, onda zamislite kad nema ovu dole, kad se koncentriše samo na ovu, kako će to brže da ide i lakše. I drugo, dobija samo pouzdanje. Dobro. Idemo sada ono što smo radili, ti to znaš, ovi će, drugi će da greše. Vežbica koja je onako izgleda prosta, ali nije uopšte. Radio sam to i sa Fanis Christodoulou, bio prva postava reprezentacije Grčke, najbolji igrač posle Galisa u Grčkoj, on nije mogao jedno 10 treninga da to uradi, on ovako dribla, baci ona ovdje tamo, pa čekaj bre, baci ovdje u vis, vrhovima prsti da i ovdje je zadrži, i driblaš, i baciš i uhvatiš, ova lopta ne sme da pipa pod, evo gledajte ga, nemojte vi, on je radio, ide, hodaj, evo, radio je malo pre, ali opet uopšte nije lako, idemo, uhvati je. Idemo, hodaj, hodaj, hodaj. Osvajaš prostor, idemo. Ajde sad svi. Ajmo. Ne smeta da udari pot. Ova stvarno gore. Ide. Ide, odlično je, ovo je dobro. Bravo. Za prvi put ovo je izvanredno. Idemo. Bravo, bravo. E, sad malo teže, sad će biti teže, normalno je da je teže i ne treba gledati sada ako greše, to je normalno. Desna sad dribla, leva mora to što je mnogo teže. Ajde. Ne smije ta druga da dira pod, čuješ šta govori. Ona ne smije da dodirne pod i opet samo dira pod.
Ovaj prvi radi dobro. Evo ga ovaj dečko 13 radi dobro. Dobro, sad trčkaramo. Trčkaramo. Leva dribla. A desna je prebaci preko ovog ramena i uhvati. A ovu moram da kontrolišem. I sad normalno ovu ne mogu da gledam kad moram da gledam ovu. Ova znam gde mi je i ovu samo prebacim tu i opet. Hajde. Idemo. Hajmo, prebaci je. Tako, idemo, idemo. Ne smije da gubiš loptu. Ne smije da se gubi kontakt. Ovaj visoki najbolje radi. Jesi Danilo, jel? E, ti si Aleksa, Aleks. A? Danilo. Pa ja kažem, jesi Danilo, ti kažeš nisam, jebotelo. Pa Danilo. Pa Danilo i Danilo jesi isto, jebotelo. Danilo. Danilo. Danilo Mitrović. Idemo, idemo ponovo ovo isto. Ajde, probamo. Probamo. Ajde. Dobro je, odlično. Znači, spretnost, samopouzdanje, stani, stanite tu gde ste. Evo ga, ja tamo rekao Danilo Mitrović vam ulazi. Sad sam te pomenuo, a nemoj se kimaš, ništa strašno. Ajmo, leva noga napred. I sad, driblamo ovako ove dve lopte ovde, levom ispred sebe, desnom kroz noge i opet ih uhvatim. Pa jedan, dva, pa promenim. Pa jedan, dva, pa promenim. Ajmo. E sad, druga noga napred, pa onda malo teže, levom kroz noge, a desna ispred sebe. Ajde. Dobro, nije loše, i ovo ste radili, vidi se, paralelan stav, idemo sada leva ispred sebe, desna pozadi. Ajde. Dobro, okreni smer sada. Sada malo teže, leva pozadi, desna napred. Odlično svi. Ovo se radilo. Bravo, trener. Idemo sada sa trčanjem i stolo. Trčanje i stolo. Trčkaranje. Ajde. Tap, tap. Ide. Dobro, sad ovaj, ti njemu daj jednu loptu, njemu, a njemu daj drugu. A ti njemu daj jednu loptu, tako, a ti njemu daj oba. Hajde. Ova četvorica, pošto imamo 12 lopti, ono malo pre što smo radili sa jednom loptom iza, pa kontrolišemo ispred, sad idemo sa dve lopte, a ovu mora da kontrolišemo nogama. A ove dve menjamo, jedno napred, jedno nazad. Hajde. Idemo. Znači, percepcija, spretnost, snalažljivost, smeta ova lopta napred, ali posle toga kad nema te napred, onda ćemo da radimo to u punom sprintu izvan reda. Dobro, idemo sada parovi. Parovi, imate dve, svaki par, koliko ima lopti? Četiri, je li tako? Jedna je dole za kasnije. Leva ruka dribla, desna ruka dodaje. Ajmo, kreni. Leva dribla. Idemo, idemo, idemo. Tako. Alo, tri lopte, tri lopte. Ne možeš četiri to, ajde. Tri lopte.
Dobro, promeni sada. Malo teže, leva dribla, desna dribla, leva dodaje. Nemoj da lepe lopte driblaš. Da, ova što se dodaje ne smije da dodirne pot. Ne smije da dodirne pot. Pa je stalno gore. Ne može tako. Dobro. Sad malo veće majstorstvo. Leva dribla, a desnom kroz noge mu je dodaš. Ajmo. Ide. Ide. Tako je. Promeni ruku. Sad još teže. Leva mora kroz noge. Nemoj da dira leva pot. Taško u levoj ruci ne smije da dodirne pot. I već je dva puta dodirnulo. Ajmo. Ona je stalno u vazduhu i kruži. Dobro. Sada još veće majstorstvo. Leva dribla, desna iza leđa. Ajmo. Odlično rade. Odlično, za prvi put, odlično. Ajmo sad još teže, leva iza leđa, mnogo teško. Idemo. Dobro, dobro. Sada ubacujemo četvrtu loptu. Leva dribla, slušajte pažnju, leva dribla, desna dodaje, ova dole nogom. Pametni igrači, dok mi ide ova, dodaj mi gore ovu, ako mi daš istovremeno, bit će mi velika panika. Može, ali i velika panika. Zato ja tebi prvo dodam ovu, pa mi ti vratiš, pa ja tebi ovu, pa jedna ovamo ide, jedna tamo. I kontrolišemo, ajde. Percepcija, gledamo samo ovu loptu dole. Ne gledamo ovo gore ništa, ovo gore sve na osjećaj radimo, dribling i dodavamo osjećaj. Pogled je na lopti koja je dole. Ide. Opet sad malo teže. I ta dole, a mora dodavanje ispod noge. Ajmo. Leva dribla. Ide. Odlično, bravo. Iznenađen sam, vrlo prijatno. Klinci rade fenomenalno. Znate koliko ovo pravih igrača, prvoligaši, ne mogu, voda im lopta pada, šta mi ovo radimo? Pa ne radim ja, ne imam ja utakmicu s 3-4 lopte. I vadi se na to što nema dovoljno tehniku, nema spretnost, nema snalažljivost, nema percepciju. I smeta mu sve i kao on pravi igrač, poznat, piše se o njemu novinama, on ne zna ovo da izvede. Još teže, ova dole, leva dribla, a desna iza leđa. Dobro. Sada. Ti, ovi ovde igrači, s ove strane, vi tamo imate dve lopte, svi po dve. Ovi imaju jednu, a jedna je dole. Hajde, brže. Sad. Ovi koji imaju jednu, ti radiš ovaj dribling. Tap, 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 tap. I onda kad ti dođe ova lopta, samo mu je pikneš i nastaviš tap, tap. A ti menjaš ovako i kad ti dolazi lopta, ti umiriš malo, dok je vratiš i dok lopta odlazi tamo, trebaš dva puta brzo da promeniš. Vaš je zadatak da dva puta brzo promenite dok ti ne dođe ova lopta od ozdo. Hajde, tako, idemo, promeni rapid. Ide. Daj mu, opet dva puta brzo. Daj mu. Idemo. Brzo. Vrati. Dobro, sad menjamo. Sad vi imate jednu loptu, vi po dve. Ajmo. Dobro. Sad, ponovo, ono što ja rekao Danilu, 15 lopti, Savez Crne Gore, nema 15 lopti, evo. I donovi čovjek 12. I sad ova peta lopta, Danilo, gledaj sada,
driblate isto, brzo menjaš, a lopta je ona dole peta. Znači, dvojica igrača kontrolišu pet lopti. To što radite vas dvojica zadnjih, a vas dvojica mora da gledate. Uzmite pet loptu. Znači, ti sad menjaj, i ja isto menjam, sad ti ide lopta. Umiri, umiri, tako, dodaj mi, ja menjam dva puta, sad sam umirio, dodam mu, on umiri, ajde. Dva puta mora se promeni brzo. Sad može nova finesa, oni su odradili ono što im je lakše i što je svima lakše, koji su vješnjaci, leva napred, desna nazad, da sad ga teramo, da leva bude, a da isto ovo sve rade besprekorno, bez prekida. Ajmo. Leva od pozadi menja. Dodaj loptu. Alo. Vrati mu normalno i sad brže. Dva puta. Brže, dva puta. Dobro, sad idemo na vežbu koja je odlična vežba za tehniku, spretnost, snalažljivost, dribla dečko sa dve lopte. Prvo tražimo da ne menja, samo obično dribla, ja mu dodam loptu, on mi vrati loptu kako treba, ne samo da je baci. Jednom rukom, ispružena ruka, baci mi loptu i nastavi dribling, mora da je nađe. Ajde, evo je. Leva, ovo smo vežbali mi malo pre početka ovoga, zato on dečko odlično radi. A to znači da je talentovan, zato što je sa tri ponavljanja već naučio. Idemo. A gledaj sada, glava. I to su mi dali ideju igrači. Ja mu dodam, njemu obe ruke zauzete, on čovjek vrati glavu. Fenomenalno, ja se oduševio i zato sad upotrebljamo i glavu. Ajmo, to, desna, to, leva, tako. E sad, opet teže. Ja mu dodam, a on mora da mi vrati odavde. Dajte, idemo, i nađije, sad je već malo teže, opet, idemo, nađije, brzo, ne smiješ da gubiš kontakt, ova leva ne gubi nikad kontakt, desna mora, jer sam ti dodao u desnu, ali odmah mora da nađeš, odmah mora da, spretnost, leva, ajde sad radite to, vi, priđi umalo, priđi umalo. Dobro, promeni. Ajmo. Kroz noge. Nađi je, nađi je. I brzo je nađi, tako je. Dobro je, dobro je. Dobro je, dobro ste radili. Odlično ste radili. Idemo sada dribling sa tri lopte. Evo, on je probao na zagrebanju i odlično je radio. Idemo da vidimo. Znači, za početak, 5-6 puta ako uspe, odlično. On je odmah 10 puta napravio. Ovu vežbu najbolje radi Filip Čović, ovaj iz FMP-a, sin ovog prijatelja Duletovog, i on stvarno posle drugog treninga je radio po 200-300. Ne može čovjek da pogreši uopšte. A onda sam mu ubacio 4 lopte i radio. Pokojni Dražen Petrović je radio s 5 lopti. Znači ovako kao klavir, tap, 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 i sve stoji u vazduhu. 5 lopti. A ovaj mali će da proba sa 3. Hajmo. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, ajmo ponovno. Možete i vi, svi, ajmo. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ajmo sa ti. 1, ta lopta nije tamo dobra, dobra. Promeni tu ovu adidu, stavi ovu, tako, ajmo. Idemo, 1, 2, 3,
4. Idemo, idemo. Ovaj mali plavi dobar. A još imaš goru loptu, ovo ne oskače dobro. To je dobro, to je dobro. E, tako. Kad savladaju ovo, mora minimum da bude 50. A kad dođe do 50, on može i 100 i 200. Lagano. Na kampovima ovo ja radim sa djecom koje uopšte ne treniraju košarku, nego tata ga poslo. I radimo to i oni nauče. I posle ovo idu do 50 lagano. Onda mu ubaciš četvrtu loptu. Znači, tehnika je ovde dva put udari, pa ovde dva put brzo, pa ovde dva put. Peta je već vrhunsko majstorstvo, to je vrlo teško, to niko nije mogao sem Dražena. Tap, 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 i sve, svih pet stoji u vazduhu. Jedna vežba koja je isto bitna i niko nije mogao da je uradi iz prvog puta, ali niko, verujte. A vežba vrlo obična. Dođeš ovde, udaraš u tablu, ovom rukom, i šta? Evo, lopta je tu, ne, niti skače, ništa, samo je gledam tu. A ovo drugu da ovde briblaš. Ovde driblam, a ovde udaram. E, to ne može niko. Evo, probaj. Hajde. Ali se to nauči i to je izvanredno za spretnost. Bravo, mali. Ova ne gubi se kontakt tu. Odlično, odlično. Bravo. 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 Evo, jedino u Crnoj Gori ovako pametni ljudi. Majke, ovo nije normalno. 26 zemalja sam radio, niko nije mogao. Bravo. Hajde ti. Ajde vi s druge strane. Ajde. Uopšte nije lako. Izgleda lako, pa šta, ovde driblaš, ovde udaraš. Evo, probajte i vi kao treneri, pa ćete vidjeti. Nema šanse. Dajte najboljim igraču u ekipi, ne može uradi ovo. Bravo, bravo. Dobro je. E sad idemo da probamo što je teže. Desna dribla, a leva gore. Ajde, probaj. Desna dribla, leva gore. Bravo, mali. Bravo, dobro je, dobro je, dobro je. Ajmo, ajmo. Dobro, i zadnje, još samo malo da vas proverim, što su radili ovi visoki juče, odavde sa ove bele linije, sa dve lopte. Imaš dve lopte i ideš odavde. Ideš odavde i sad jedna je gore, jedna je dole. Ti ih driblaš ovako i kad dođeš na ovu belu liniju, desna od tablu da pogodi, ne treba da je hvataš, i onda leva od tablu da pogodi. Jedno desno voli, a druga leva voli. Ajde. Bravo, majstore, bravo, bravo. Evo ruka, evo ruka. Odlično, bravo. Ajde. Idemo. Jedna gore, jedna dole. Sad, jako, tap. Druga. Ide, tap. Ide. Dobro, nije lako, ovo nije lako, ovo treba vežbati, a to je ovo dodavanje što smo rekli, 1-2, a ne 1-2-3, i to treba se vežba, i onda najlakše da nađeš cilj, a to je tabla, može i u zid neku tačku, a nađeš da pogađa stalno, da ide lopta tamo, lopta ide tamo gde mi hoćemo, ne gde ona hoće. Evo, to su bile neke vežbice, normalno nema vremena za sve, Dule treba sada da predaje. Hvala vam na pažnji. Bravo, odlično ste bili. Bravo, bravo. Odlično.